Kada svako jutro ustanem i kada možda i padnem i nemam snagu, imam dve rečenice koje su moj životni moto i koji me vuku, a to je od Jovana Dučića, da je sreć u akciji i da čovek sa ciljem zna kuda ide od moga oca. Međutim, sada u ovoj kampanji ja sam dodao još jednu rečenicu koja me motiviše, a to je da moramo zajedno i da moramo drugačije. Zaista je zadovoljstvo kada vam za manje od godinu dana tri puta dođu partneri iz Evropske unije. I to je velika čast za ovaj grad i to je motivacija za sve nas da treba da se borimo i da smo na pravom putu.